svirajmo zajedno. Ura! Srećan rođendan, Lolo! Hvala, drugari. Dan kad su me posadili je i dan mog rođenja. Tako sam srećna što živim ovde sa svojim divnim drugarima. Mi smo srećni jer si s nama. Ja bih volela da proslavimo ovaj dan i naše prijateljstvo mojom pesmom Na vetru. Tako povetarac razigrava moje zvončiće. Wow! To je predivno, Lolo. Drago mi je da ti se dopada, Ružo. Volela bih da mi se pridružite i da zajedno sviramo u veselju. To je uzbudljivo! Hajde da vežbamo na instrumentima! O, zdrava Plavka! Zar ne želiš da vežbaš sa svojim drugarima? Moj kazu se pokvario! Nemam ni jedan instrument! Ne brini, Plavka. Imam pravu stvar za tebe. O, hvala ti. Ovo je prelepo, ali šta je to? To ti je siringa. Ne zaboravi, Plavka. Velike stvari ostvaruju se uz malo truda. Ti ništa nećeš da sviraš, Ružo. Moj instrument je moj glas, Zekane. Ups, mislim da mi je potrebno malo više vežbe. Jedva čekam da svi zajedno sviramo. Bićemo sjajan orkestar. Ne možemo da budemo orkestar, nemamo ime. Šta kažeš? Ruža i njena družina? Ne! Zekanov super orkestar ili baštenski frlaši. Treba nam ime koje podseća na našu muziku. O, super, užasni svirači. Šta je bilo, Plavka? Lola mi je dala ovu siringu, a ja ne želim da je razočaram. Ali ja ne umem da je sviram, ali... Ne brini, Plavka. Siguran sam da ćeš, ako budeš dovoljno vežbala i bila uporna, da sviraš najbolje na svetu. Naravno da ću da budem najbolja. Pokušaj sada da duvaš u siringu. Nemojte, žirići. Nije lepo da se smete, Plavki. Sram vas bilo. Zapamti, Plavka, vežbom do savršenstva. Hajde, Medonjo. Evo me, stižem. Ho, ho! Nezgodno je svirati kašikama. Mislim da je jednostavnije da sviraš samo pomoću dvije kašike, Medonjo. O. Baš tako, Medonjo. Ups. Nastavi da vežbaš, Medonjo. Svirke, svirke, još svirke! To nije obična svirka, već zvuk siringe. Još svirke! Ometate me! Oh. Naći ću neko drugo mesto za vežbanje. Zdravo, Ostoja! Pošto ne možeš da nam se pridružiš, ja sam došla da ti otpevam nešto. O, pa to je divno. Ja sam ovde najstarije drvo i znam koliko je ovo važan dan za Lolu. Nadam se da će da im se dopadne. Hoćemo li, Zekane? O, prelepo! Bane! Upropastio si nam pesmu! Žao mi je. Hajde, idemo iz početka. U redu. Iz početka. 1, 2, 3, 4. Ali zašto ste prekinuli? Preglasan si! Savršeno. Ne bi
bih rekao, Ostoja. I dalje nemamo ime za orkestar. Da vidimo da li su ostali spremni. Sa srećom, drugari! Slušajte, šta je to? Sjajan instrument. Lola mi je poklonila ovaj poseban i dragocen duvački instrument. To je... Svirka, svirka, svirka! Još svirke! Prestanite! Ako mi se budete smejali, ja neću da sviram. Ali, Plavka, nismo se smejali tebi. Već smo se smejali... Ha! Živićima. Svirka! Još svirke! Mislim da smo naljutili Plavku. A bez nje nema orkestra. Nikada neću moći savršeno da sviram siringu. Ma koliko vežbala i trudila se. Meni je zvučalo odlično. Svirala sam i drugarima. A, i svi su se smejali. Pa sigurno nije bilo zlonamerno. Sad je kasno. Odustajem od orkestra. Nedostajaćeš im u svirci, a naročito Loli. Mi svi želimo da se vratiš, Plavka, a naročito Živići. Začekavali su me, samo su vikali svirka, svirka. Samo su uživali u muzici. Sviraj s nama, Plavka. Vreme je za naš nastup. Ne možemo da razočaramo Lolu na današnji dan. Oh. Ne zaboravi, Plavka, danas nisi ti u centru pažnje, već Lola. Zdravo, Lolo. Spremna si? Mislim da svirke neće biti. Više ne duva vetar. O, ne! Vetar odlučuje kada moji zvončići sviraju, a bez njih nema ni muzike. Ali, zar nisi želela da sviramo zajedno? Ne brinite. Vi ćete da svirate, a ja ću da zamislim da sviram s vama. O, sirota Lola, strašno je što ne može da svira s ostalima. Oh, da sam znala. Ej, svirka, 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 svirka! O, ne, opet vi! Šu! Mrao! Ostavite me na miru! Ding, ding, dong! Slušajte, pa to je zvuk zvončića. Wow! Zaista? Da, Plavka. Ako budeš mahala krilima, zvončići će da zvone, a Lola će ipak da svira s nama. Da mašem krilima? Šta je s mojim sviranjem? Ruža hoće da kaže da možeš da sviraš više instrumenata. Ovako! Više instrumenata? Naravno, sigurna sam da mogu. Sjajno. A... zahvaljujući Živićima, smislila sam ime za naš orkestar. Hajde da počnemo nastup posebne muzike na vetru koju svira orkestar Vetrovita svirka. Ura! Savršeno. Ovo je najsrećniji dan u mom životu. Dan u bašti s prijateljima, uz najdivniju muziku na čitavom svetu. Plavka, da li ću moći da budem savršen u nečemu? Da, Ostoja je sigurno u pravu. Vežbom do savršenstva. Šta kažeš na ovo, Ruža? Savršeno, Zekane.
stare stvari. Baš je dobro otarasiti se stvari koje nam više ne trebaju. Ružo! Šta je bilo, Zekane? Da nećeš možda nešto da sačuvaš? Ružo! Ružo, Zekane, jeste li dobro? Da, dobro smo. Zar ne, Zekane? To je baš lepo. Možeš da ga uzmeš. Ove stvari su za bacanje. Ne trebaju nam više. Pa, hvala vam. Šteta je baciti stvari koje mogu da budu korisne. Korisne? To je obično smeće. Ali nečije smeće za nekog drugog može da bude dragocenost. U pravu si. Hvala ti, Lolo. Ružo! Zdravo, Bane. Praviš novi auto? Auto? Zar ti ovo liči na auto, Medonjo? Stavit ćemo ove stare stvari na gomilu. I svako može da odabere šta mu se dopada. Gomila, jel? O, ja imam gomilu stvari. Za mnom žirići. O, stvari za reciklažu. Sjajna ideja, Ružo. Dugmići, zatvarači. Brzo, brzo! Skači, skači! Hajde, hajde! Žirići, torba nam je prepuna. Prepuna? O, pa, šta ću s ostatkom stvari? Treba da nađemo način da pokupimo svačije stvari, Zekane. I to je sjajna ideja. Hvala, Osoja. Školjke, perlice, klikeri. Sigurno ih je na stotine. Da li ti je sve to potrebno, Stano? Pa, zauzimaju dosta prostora. Ups! Ali u redu je. Daću nešto za spirku starih stvari. Ali kome bi ovo trebalo, Plavka? Sigurna sam da će nekome ovo biti veoma, veoma korisno. Da pogledam, Plavka. Sigurno ima starih stvari kojih želim da se otarasim. Ali Bane ima više. Pogledajte. To nije smeće. To su delovi. Za moj novi projekat. Kakav projekat? Šta ćeš ti da daš za kolekciju starih stvari, Osoja? Voleo bih da vam pomognem, Plavka, ali drveće nema baš čega da se otarasi. Naravno da ima. Tvoje lišće opada svake zime. Skoči, skoči! Tako je. Ali lišće truli na tlu i postaje hrana za druge biljke, tako da to nije smeće. Volela bih da je i kod nas tako, Zekane. Da, ali drveće je drugačije. Nama su potrebni sunce, voda i blag povetarac. Sada nam treba jedna prikolica. Vreme je za sakupljanje. Ne brini, Ružo. Bane će da nam pomogne. Ali ti voliš da praviš stvari. Žao mi je, Zekane, imam posla. A prikolice su dosadne. Šta kažeš na super sonični turbo kamion za uništavanje smeća? O, tvoj
Tvoja prikolica je sjajna, Bane. To je super turbo, super turbo. Šta god da je, fantastično je. Ne zaboravite da pokupite smeće kod Medonje. Ipak ću da sačuvam ovo drvo. Trebaće mi jednog dana. Ma daj, Medonjo. Ja sam bacio stare stvari i ti ćeš. Nadam se da će kuća da bude urednija bez starih stvari. Ali prikolica neće. Odnećemo sve ovo u igraonicu. Uspeli smo. Juhu! Znala sam da sam nešto zaboravila. Svoje staro perje. Ne, pazi! O ne, sad je prikolica gomila smeća. Žao mi je, Bane. Hajde, treba da nađemo skladište za ove stvari. Kolika gomila starih stvari. Nema veze, ali nečije smeće za drugog je dragocenost. Svako može da izabere šta želi. Ja želim ovo. To! Zdravo, gospodine robote! Pridrži ovo, Medonjo. Ohohoho, sad ću ja. Hoću da se igram. Žao mi je, robote. Nisam ja kriv, već ovo smeće. Sapleo sam se. I dalje imamo gomilu stvari ovde. Ipak ćemo morati nešto da bacimo. Ali to je velika šteta. Sigurno možemo nešto da sačuvamo. Ali svi su uzeli ono što žele, Stano. Nisu svi. Šta je sa Ostojom? Ostoja je drvo. Njemu ne treba ništa. Sem sunca, vode i blagog povetarca. Imam jednu sjajnu ideju. Tako mi krošnje. Šta je to? Zdravo, Ostoja. Imamo nešto... Nešto baš posebno. Da ti pokažemo. Spreman? Ja... Pa, ne baš. Ali jesam. Hajde. Nikada nisam video ništa slično. Šta je to? To je mašina za vetar, Ostoja. Ili mega turbo. Supersonična mašina za povetarac. I točkovi su moji. Baš liči na tebe, Ostoja. Treba joj samo sunce. Voda. I vetar. Ništa nismo bacili. Vidiš? Baš kao i ti. Da, hvala vam. To je najbolja stvar koju sam ikad video. Čuvaću je. Lola kaže da nečije smeće za nekog drugog može da bude blago. Pokazat ćemo i njoj ovu mašinu. Naravno, pokažite joj. Ali ne odmah. Posmatrao bih je satima. Nema sveća. Žao mi je, Zekane. Ovde nema mesta za tebe. Šta? Laku noć, Zekane. Veoma smešno, ružo.